Dobrodošli u još jednu epizodu olimpijskog podcasta, posebnu, ne samo zbog toga što nam je najmlađa gošća u ovom serijalu, nego i zbog toga što imamo i o čemu da pričamo kada su olimpijske igre u Tokiju tema, ali i o nečemu što je iza nas, ali na nivou emocija i toga kako preživljavamo i proživljavamo ono što se dogodilo i dalje je tu, kao da se desilo pre par sati. Anđela Dugalić, naša zlatna košarkašica. Anđela, dobrodošla. Hvala. Kako se osjećaš kao evropska šampionka? Pa, isto, ali malo srećnija. Isto, samo malo lepše, jel? Da. Jel ti neobično, s obzirom na to da je Evropa kontinent tvog porekla, s kog dolaze tvoji roditelji, za tebe je Evropa jedan drugi kontinent bila kad si bila dete, da. Sada si prvakinja te Evrope. Kako ti to deluje? Da, pa mislim ponosna sam i čast mi je da igram za, za Srbiju i da, ono, ovde su mi mama i tata rođeni. Ja sam rođena iz Amerike, ali još ono, imam srpsku krv. Pa baš mi je drago da se da igram za Srbiju. I ti dolaziš iz jednog od najvećih srpskih gradova, bez obzira što je dosta daleko. Da, u Chicago. Kako tamo ljudi reaguju kada Srbija igra, kada nešto osvaja? Pa, ludilo je. Tata, moj tata je dobio puno poruke kada on osvojio Evropsko. Pa... To dobro, malo jeste. Da, pa malo da. Daješ i njemu malo, da je i on zaslužen za... Da. Tu medalju. Kako se uopšte rodila ideja da igraš za Srbiju? Ti si nekako prošla onaj uobičajeni put talentovane sportistkinje u Sjedinjenim državama. Da. Pa ja sam bila u situaciji da sam mogla i za Srbiju da igram i za Team USA. Pa ja sam rekla kogod mi priđe prvo. Igrala sam u Americi za neki klub i tu fakulteti ono, gledaju utakmice i sve to. Za jedan fakultet, Daniel Page je tu pomoćni trener. I ona je htjela da me kontaktira za fakultet. Ja sam znala ko je ona, ali nije znala ko sam ja još. Pa kad sam ono, pričala sa njom, pitala me kao, ono, vidim ić na prezime, jesi ti Srpkinja? Kažem da. I onda ona je rekla selektorki i onda tako, što sam ovde. U stvari, vi ste nekako zemljakinje, pošto i ona ima naš pasoš, jel? Tako da... Da. A kako izgleda taj prvi kontakt, kada si prvi put došla? Si dolazila ranije? Da, došla sam kad sam bila mala, ali bila sam na selo ceo put, pa da sačem se baš puno sve. Znači, bake, deke i to je to što znaš od Srbije. Da, da, ali bila je lepo, priroda. I ovaj, kada si prvi put došla ovde, je li ti bilo neobično, jesi osjetila nešto da si na svom ili... Pa da, bilo je neobično, baš je ono drugačije bilo ono prvi put sve to. Bila sam malo uplašena. Uplašena? Da, uplašena, da. Bilo je ono neobično za mene, ali evo već mi je ovde sada treća godina i znam kako da upotrebim taksi, autobus, sve je dobro. Sva što znaš, znači sada. Da, naučila sam. Kako su te primile, devojke? Kako je izgledao taj prvi susret? Pa odmah su me lepo primili. Zato sam najmlađa, pa i strankinja sam kao, pa hoću odmah da mi pomognu. Baš, ono, sećam se prvi put kad sam ih upoznala. Ja sam, ono, svi su rekli kao, ja sam Neca, Jeca, ono, svi. I ja kažem, zdravo, ja sam Anđela od Chicago. Da, i onda sada kad smo bili na Evropsko, kad su nas snimali na TV-u, ja sam rekla, naravno, ja sam Anđela iz Chicago. Da više nema te opasnosti, da. Da. Kaži mi, Evropsko prvenstvo nam je donelo ogromnu radost, naravno vama i veću, ali vi ste svoju radost zaradili, a mi smo dobili na poklon. Kako ti se sada čini ceo taj paket i ona Italija od koje smo gubili i činilo se da smo izgubili, pa onda Španija gde se činilo da nam je suđeno da izgubimo iako nije trebalo tako, pa Belgija koju smo pobedili, pa onda ispalo da baš i nismo dok se ne pogleda snimak i na kraju Francuska, veliki favorit, mnogo dobra, izgledalo je finale kao da ste vi za klasu bolje od Francuskinja. Da, pa od Italije, tada smo znali da ono, bit će blizu utakmice, ali samo moramo da teramo da je našu igru. Jedna Španija, bliza utakmica, jedna na kraju
Ja mislim da nije to bio faul, ali Bog nas gledao, pa i onda Belgija isto, kad je dala onaj koš, meni srce palo, ali malo smo znali da je prošlo vreme. Jesi vidjela, možeš uopšte u takvoj situaciji da vidiš da li se pale one lampice na obuču? Pa da, ali toliko si, ja sam bila toliko fokusirana kao što je dala koš, da nisam ni pogledala koliko je vreme bilo. I Dina, moja saigračica Maša, ona je rekla, ja mislim da je stvarno vreme isteklo. Da, pa. Da, i onda protiv Francuske, ne znam, mislim, Jeca pre utakmice, Jelena je rekla kao moramo da uđemo u utakmicu kao da budemo relaxed. Zato sve ove druge utakmice, bili smo malo nervozne, hoće da pobedimo i sve to, ali uvek smo... U grču nekom. Da, da. I onda... kad nam pričala to i kad nam selektorka isto tako rekla, pa shvatili smo to i onda izašli smo i počeli smo da pevamo pre što smo izašli i ne znam, bilo je baš dobro osjećanje od početka. Mi smo tada pre utakmice kad smo bili u sačionici pobedili. Reci mi, je li stroga Marina? Da, jeste, ali mora se tako. Kad je utakmica, trening u pitanje, mora da budemo svi ozbiljni, ali evo, njeno... Rezultat je tu. Da, da. Zbog nje smo ovdje, ne samo zbog ovaj turnir, nego i prethodne turnire, olimpijske i evropsko pre. Ona daje ti rezultat, dobre rezultate. Pa. Kaži mi, da li su ti pričale drugarice iz reprezentacije kako izgledaju dočeci i kako izgleda balkon, skupština? Pa da, ja sam gledala kad su oni bili na balkonu prošli put, 2015. I sećam se kao, ja sam gledala to i kao, to je baš, to je cool. Bilo bi lijepo ja jedan dan tako da. I evo, ja sam sada tu bila i ne mogu da shvatim da sam tu bila još. Kad smo se popeli gore i vidim samo koliko ljudi ima, osjećam se toliko ponosna i srećna da igram za Srbiju i da igram pored ove moje saigračice i baš je fenomenalno osjećanje. Jel ti ljudi nešto kažu, jel te prepoznaju, jel ti neko priđe? Ponekad, da. Dobro, tek će. Da, najviše kad nosim Srbija majicu i kad mi vidi visinu onda. Da, i medalju kad mi vide. Nosiš medalju inače ili samo da? Ne. Da nam pokažeš. Kaži mi, jesu tvoji u Chicagu nisu... Da, u Chicagu su... Mogli da dođu, niti planiraju. Da, jedino mi brat ovde, ali on je došao za svadbu. Da, ide na svadbu u subotu. Aha. Da. Smeš, jel? Smejem. Smejem sada. A reci mi, kako to nama nekako stvarno izgleda? Divno je kada ostvariš uspeh, ali je kada pomisliš da, recimo, vi posle takvog rezultata kao što je zlatna medalja na Evropskom prvenstvu, posle takvog turnira gdje ste igrali praktično u 5 dana sa 3 najjače evropske selekcije i emotivno se potrošile i sve, sada par dana pauze i ponovo radi, spremaj se sljedeće takmičenje. Kako središ glavu za to? Kako se... Pa evo, sada imamo slobodno do ponedeljka i onda neke su na moru, da. Ja sam ovdje, ali samo opet relaks, mora da i fizički i psihički, mentalno. Da, mentalno da se oporavimo, ako se tako kaže. Da, pa to je postalo u sportu možda i najvažnija stvar. Da. Posle velikih napora nekako što pre se čovek uporavi da bi mogao da krene iz početka. Da. Anđela, ti si iz jedne sportske porodice, tako? Mama je igrala rukomet. Da. Tata je bavio borilačkim sportovima. Da, on najviše trenirao judo. Da, to je njegov. Kako ste odlučili da ti uzmeš loptu u ruke, ali ne u maminu, nego onu veću? Pa, prvo mi brat igrao košarku. Košarku i futbal. Ja sam isto futbal igrala. A terali smo me da igram košarku, zato mi brat igrao. Ja kao neću više košarku. I oni kao okej.
I onda, posle možda, kad sam bila mala, možda četvrti razred. I onda, posle godinu dana, drugarica mi kaže kao, ja ću da igram košarku. Kao, okej, ja ću isto. Ono, tad sam. I onda od peti razred sam počela, ono, rekreativno, bila sam mala i sve to. I, ali igrala sam fudbal najviše, to mi je bio sport. I onda sam porasla. I onda odbojka i košarka, to su mi bile dve sportove. I onda sam samo se fokusirala na košarci, zato tu mi stvarno, tu dobijem najviše sreće i ono, osjećam se baš srećna kad igram, a isto mi ispuno. I kažu da si dobra, a? Pa malo. A reci mi, fudbal je u Chicagu, se fudbal zove fudbal, nije soccer, jel? S obzirom da ima puno Srba, onda oni kažu pravo fudbal, ime se koristi. Da, ali kad kažem to moje drugarice što su Amerikanke, oni kao football, American? Ne, soccer. Some other football, ja? Yes. Jedan potpuno drugačiji fudbal. Šta još od sportova voliš? To judo pratiš, ne pratiš? Ne, mislim, tata mi to prati. Volim da gledam rukomet, zato mi mama to uvek stavi na TV-u. Odbojku baš puno volim da gledam. Ovo je sve, ono, ne brojim sada košarku, naravno volim košarku. Ali od sve sportova ja bih rekao odbojku, baš mi to zanimljivo da gledam. I naša reprezentacija je stvarno fenomenalna, ženska i muška. Dobro, i tu bi bila dobra, verovatno, da si odlučila... Nisam tela, zato imala sam neke probleme sa trenerima. Pre u srednju školu, pa su mi malo srušili tu voju da igram. Ali uvek sam imala dobre... Predispozicije imaš sigurno, da? Da, da, ono, uvek da. Da. Kaži mi kako se to sa školom kombinuje i šta je sada sljedeći plan? Posle srednje škole, pretpostavljam, će ti košarka negde dobrim delom odrediti dalji put. Da, sad sam na fakultetu, završila sam sada prve godine i sada imam još 3 godine. Ostalo mi, idem sada u UCLA, tamo da završim, onda posle toga profesionalno, daj Bože, i da, to je to. Dobro, UCLA je možda i najveći košarkaški univerzitet u Americi. Pa, posebno kada je muška košarka u pitanju, kada pogledaš da, ko se odatle krenuo. Obe i ženske i muške, ono, velike su. Pa. Šta ti kažu Amerikanke s kojima igraš u klubu, kada znaju da ćeš im biti protivnica puno sljedećih godina i da ćeš igrati za neku drugu reprezentaciju, da ćete biti na različitim stranama? Da, pa mislim, uvek se šalimo ono kao ko će da pobedi, ali veseli smo uvek da imamo šansu da igramo sa ekipom. Kolika je razlika između, da tako kažem, američke i evropske košarke? Čini se mnogo manja posljednjih godina i veliki broj Evropljana u Americi igra značajnu ulogu, ako imaš NBA kao najbolju košarku na svetu. Tu već nije nikakvo čudo kada su evropski košarkaši važni i kada imaju veliku ulogu. Kako gledaju Amerikanci na to? Ipak je njihov sport, a neko drugi je dobar. Da, pa mislim, evo, kada igram sada sa našom ekipom ovde, baš, meni baš drugačije nego kako tamo igram. A isto je drugačiji nivo, zato ove su profesionalke, a tamo ono, na fakultetu svi su, dobre su, naravno, ali... Ali moraju da uče. Da, da. Pa isto drugačiji mentalitet i igra, pa... Ali meni se malo više sviđa ova naša. Ova, ratnička. Da. Dobro, to je dobra stvar. Kako ti se čini kada pogledaš olimpijski turnir, ima malo ekipa, ali niko nije došao slučajno i niko nije došao tek tako. Kako vidiš naše šanse i ko ti deluje kao, osim Amerikanki naravno, kao opasan protivnik? Pa, mislim, mi smo i u težu grupu, ali možemo. Ja verujem da stvarno možemo da idemo do kraja. Naravno, Amerikanke su baš dobre, ali uvek su dobre, ali možemo još nešto da pariramo. Jel nekako, obično u sportu, kada ostvariš veliki uspeh kao što je evropsko zlato, onda ti to daje dodatnu snagu, pa i više veruješ u sebe i ako si nekog pobedio pre nekoliko nedelja,
pretpostavljam da ono, i zbog toga više veruješ da možeš. Da. Ko ti je od ove tri ekipe sa kojima smo igrali na Evropskom prvenstvu, po Boga mi Italijanke skoro da mogu da se svrstaju u četiri, ko ti je ostavio najveći utisak i ko je najteži da se pobedi? Belgija, sigurno. Ove sve druge ekipe što smo igrali, ono, dobre su ekipe, ali Belgija, oni su dobra ekipa, ali isto su zajedno, što to pravi ti još teže. Znaju svi kako igraju, svi se druže lepo, to je sve ti pravi ono malo teže za to. I mi smo isto tako kao da smo dobre sve, pa ja mislim zbog toga smo najviše i pobedili zlato. Jel stignete da se družite sad na takmičenjima, ste zajedno sve vreme, se viđate i ovako kada niste, si u kontaktu sa njima preko godine? Da, uvek. Ja ih svačam kao sestre moje. Neke koje su starije, oni shvate mene kao dete, dete njihovo, ali još. Ali da, uvek smo u kontaktu od kad odem do kad se vratim. Šta ti u Americi ispunjava vreme, osim košarke i učenja? Šta još voliš da radiš? Šta su ti neki hobi ili... Pa, mislim, volim da se družim sa drugaricama. Volim da kuvam, da crtam. I mislim, najviše potrošim vreme sa košarkom, pa... ali volim to. Pa. Koliko dnevno vremena ode na košarku? Pa sada, dok sam ovde, dva puta dnevno oko 2 sata. Zato sam ja najmlađa, ponekad i malo više. Ali dobro je, mislim, opet najmlađa sam pa moram ono... Ne mogu da kukam. Ništa mene ne boli. A kada si u Americi, koliko je jedan trening dnevno ili imaš više? Jedan trening dnevno, ali oko 3-4 sata, znači bukvalno isto, ali sada ovde tamo je malo drugačije, zato to je ono sve zajedno. Kako izgleda četvrti sat treninga? Teško je da se fokusiraš. Meni isto to malo čudno, ali to navikla sam se tamo, pa okej, ajde. Ali volim više sada kako ovde radimo, ono imamo 2 sata ujutro i uveče i za ta 2 sata uvek si fokusiran i znaš šta se očekiva. I kad si završio sa jutarnji trening, onda možeš da se odmoriš. I onda se... Odmoriš se dosta da se možeš opet da se fokusiraš sa drugi trening. Kako potrošiš to vreme između treninga? Moraš da spavaš i da odmaraš? U kreveta spavam, da. Prvo je bilo, morala sam da završim domaći, zato imala sam još školu kad sam došla ovde, ali sada spavam i to dosta. Šta si upoznala od Beograda i šta si zavolela, šta ti se dopada? Pa najviše volim idem do Kneza i tu da prošetam, ima ono puno da kupiš shopping, sve to naravno, ali isto lepi pogled kad dođeš tamo i narod, svi su tu, pa lepo. To ti se sviđa. Tebi su naravno, Bože zdravlja, prve olimpijske igre. Da. Jesi gledala kao dete takmičenje na olimpijskim igrama? Jesi razmišljala o tome da ćeš jednog dana možda i ti? Nisam. Ja stvarno ti kažem, nisam ni shvatila da... Nisam ni pomislila da ću da igram za reprezentaciju kad sam bila mala. Zato ono, igraš košarku samo da igraš košarku. A onda počela sam više i više da treniram i onda sam postala boja i boja. Pa kad su počeli fakultete da me zove, tad sam shvatila je kao stvarno mogu... Možda si ti dobra, jel? Da, ono, stvarno mogu da možda, da imam šancu da igram sa reprezentacijom. Da, i onda rekao sam vam, pričala sam sa Danielle Page-om, ona me stavila kontaktom sa selektorkom i onda ovde sam sada. Onda se desilo. Jel se priča o olimpijskim igrama, devojke pominju, većina njih je bila i u Riju. One znaju šta znači olimpijski turnir i koliko je neobično. Jel se sećaju toga ili... Da, sećaju se, naravno. Ja, ono, uvek pričaju o tome kako je bilo lepo u Rio, ono, gde su osvojili sve to i nadam se i opet ove godine to možemo isto tako
da osvojimo. A ja isto tu da budem, bilo bi lepo. Možeš da zamisliš kako to izgleda, 10.000 najboljih sportiskinja i sportista sveta na jednom mestu? Sad ti kažem, ne mogu. Ono, mogu da pomislim, ali osjećam se kada, da će da bude totalno drugačije. Kad sam ja pomislila kako će da mi bude sada na skupštini, znači, ono, očekivala sam tu da bude ljudi, ali ne toliko. Ono, baš je bilo puno, pa bilo je lepo. Kaži mi, kada si gledala ostale naše sportiste, recimo, jesi pratila olimpijske igre u Riju, bila si, koliko si imala, 15 godina, evo, 16? Tako nešto, 2016. da, 15 godina. Jesi gledala, jesi pratila, jesi znala neke osvajače medalja, jesi znala za Đokovića, za vaterpoliste, šta ti je bilo poznato od toga? Znala sam, gledala sam vaterpoliste, gledala sam naravno Đokovića, naše košarkašice i odbojkašice. Oni su isto tada... Igrali finale, da. Da, da, u finale su bile. Probala sam ono sve da postignem, ali gledala sam i naše i Amerikanci, zato oni su isto bili dobri. Pa, ne znam, ono, gledam kako, sećam se dok sam gledala našu reprezentaciju, kako su osvojili treću i ono, dobili su medalje i... Evo, sada mogu možda da se pomislim da sam i ja to pozicija, ali vidjet ću. Reci mi, odeš nekad da gledaš Chicago, Bullse ili... Ne, zato uvek kad oni igraju imala sam... Ti moraš da treniraš. Imala sam utakmice, ali od uvek sam htela da idem da gledam. Ali gledala sam, ovo mi baš najviše sačem od ome. Igrali su Chicago Sky, ženska ekipa u Chicago. Igrali su protiv LA Sparks. I na LA Sparks, LA Sparks mislim, da. I na LA Sparksu igrala je Ana Dabović. I ja sam otišla, ja i moja mama kao, mama mi je rekla kao, ajde da idemo da gledamo. I kao, okej. I vidimo nju, ja sam sačem kad sam ja vidjela, ja sam toliko bila srećna i evo sada igram sa njom. Baš mi je ono, baš mi je cool. A ti seća ona toga? Pa ne, nikad nisam je upoznala tada. A ti samo gledala? Da, ja sam gledala i navijala. Je li neobičan taj osjećaj kada neko koga si gledao sada očekuje tebe da skočiš ili da dodaš ili da daš neki koš? Pa da, mislim, evo ja sam njih znala od malena i ono, gledam njih i sada zato igram sa njima. Sa njima? Sa njima, da. Osjećam se kao da moram da igram najbolje što mogu. Moram svaki skok da idem, moram da zagradim. Ono sve moram da napravim njima što lakše. Zato oni su toliko dobre da... Ono, samo da napravim njima lakše i onda može sve. Jel te grde nekada? Pa, mislim da, ali naravno to mora. Najmlađa sam i pravim najviše greške, ali najviše mi je pomoglo. A ti Maša bar skine deo. Je li nju bar grde isto kao i tebe, pošto ste najmlađe? I nju malo, i nju malo. Ja najmlađa, pa da. Kako ste bile smeštene? Jeste po dve u sobama ili...? Ne, po jednu, zato zbog korone. Zbog korone, da. Da, bilo malo drugačije. Kako si ti preživjela koronu? U smislu, koliko je tebi promenila stvari u životu? To što je moglo manje da se putuje, manje da se druži? Da, pa prvo kad je počela korona, trebala sam da imam turnir u Americi, dve utakmice. I nisam mogla da igram, ali to su turnire kao 24 najbolje igračice, isto igrače za muško delo. Ali nismo mogli da igramo i baš mi je bilo tužno za to. Imala sam šancu, izabrali su i mene. To je kraj high schoola, jel? Da, da. McDonald's All-American i Jordan Brand Classic. I izabrali su mene da budem kao top 24, ali nisam mogu da igram. Pa to je bilo početak, bilo mi to malo teško. I onda olimpijske igre prošle godine su pomerili, da kažem. Ali još sam došla ovdje da treniram. Onda otišla sam na fakultetu, pa svaki dan PCR test, merenje temperature, svaki put kad upotrebiš loptu moraš da opereš, maske svuda. Mislim, sada mi je to sve normalno, ali u početku je bilo
baš... Sada nam je svima normalno, ali nije normalno. Da, da, još nije normalno. Ali... A reci mi putovanje, jesi lako došla iz Amerike kada si došla ovde ili si morala da čekaš i da se snalaziš? Kada prvi put ili sada? Ne, sada, kada si ove godine dolazila. Ma, sada znam kako sve se... Kako da idem u aerodrom i... Nije nego zbog korone, mislim, je li procedura bila neka komplikovana ili... Pa malo jeste, zato morala sam da imam PCR test, ali u 48 sati sam smela da... Kao taj termin pre leta. I ja sam imala, mislim... Jedva si stigla, o? Ne, nisam stigla i onda morala sam u aerodromu PCR test i tu su mi uzeli $200. Je li tako? Da, nije. Nisi im rekla ja ću biti evropska šampionka u svemu, pa... Ali dobro, ovdje sam pa ne mogu da... To je sada lakše. Da. Kaži mi šta ti je neki... Rekla si da ti je cilj da prvo završiš školu i onda da profesionalno kreneš u košarku. Ili imaš neke uzore ili imaš nekoga kao ne idole, ali nekoga na koga bi voljela da po karijeri ličiš? Ne igrački, nego da tvoja karijera bude kao nečija, na primjer. Pa, kad sam bila manja, rekla bi jednu osobu, ali sada, ja mislim, evo, sada sam igrala i sa Sonjom, i sa Jelanom, i sa Tinom, te tri, i Anom, isto. Hoću da, mislim, ja jesam kao 4-5 ta pozicija, ali hoću isto da radim što Sonja radi, hoću isto da radim što Ana i Jeca i ono. Pa ne bi mogla jednu osobu da izaberem za to. Da. A kada je muška košarka u pitanju, pratiš, pretpostavljam. Da. Kako ti se čini naša reprezentacija? Jel veruješ da može da se kvalifikuje? Da, da. Evo, bila sam na ove dve utakmice, juče i prekiče, pa bile su teške utakmice, da. Ali uspjeli smo, pa imamo sada, verovatno, protiv Italije, mislim. A Italija i Puerto Rico, da, tu da, će neko da bude. Da, pa daj Bože da pobede protiv njih isto. Da, baš ste se ispovređivali mnogo, to je u sportu da, velika muka, u stvari zdravlje, jako važna stvar. Kako ste se vi sačuvali da je Ana Butulija imala povredu sada na turniru, ali ste uglavnom bile dobre, jel? To posledica toga što ste dovoljno spremne ili što se dobro oporavljate? Pa, mislim, da, ono, imali su svi neki njihov problem, ali naš stručni štab nam puno pomogao i selektorka je baš napravila treningzi kao da ne optoreče nekome što boli puno, ali sve ono, sve pod spisku bilo je dobro. Pa. A se umoriš kada se završi, recimo, prvenstvo? Sad dok je kada uzmeš zlato, pretpostavljam da je nebitno i da i ne razmišljaš da li si umorna. Kakva si bila, na primjer, u utorak ujutru, posle dočeka, posle svega? Spavala, ja mislim da sam samo od sat vremena spavala. Nisam mogla da spavam, baš je ono... zatvorim oči i samo mogu da vidim svi tamo kako nas gledaju i... Da. A dobro, malo i vremenska zona takva da su se u stvari u Americi, pretpostavljam, tad je najviše bilo i reakcija i poruka i poziva. Da, da. Telefon mi... Ja sam morala da isključim, nisam mogla više da se javim, ali sad sam završila sve. Pa da brinu mama i tata to, ne smiješ to da radiš. Da, da, naravno, naravno. Kako su oni reagovali? Što su ti rekli? Pa počeli, imali su suze. Rekli su mi da su baš ponosni u mene i srećni su. To mene napravi srećno, pa da. No, lepi osjećaj. Da, to je neobično. Kako se te veze održavaju? Koliko, recimo, imaš u komšiluku, koliko imaš u školi devojaka ili momaka koji su odavde? Si se družila sa decom iz poreklom iz Srbije u Americi ili...? Da, pa... I kao što si rekao, ima najviše Srbiju u Čikagu. Imali su neki u mojoj školi. Košarku, na mojoj ekipi niko nije, ali uvek sam znala ljudi koji idu u crkvu sa nama, koji igraju fudbal sa mom tatom, mamine, drugarice. Ima baš puno naših.
Jesi ovdašnju muziku naučila zahvaljujući ovim svojim starijim sestrama iz reprezentacije? Ili? Da. Kad mi staviš neku pesmu, ja znam odmah kao koje je to, ali ne znam reči. A sada su toliko stavili ove iste pesme da sam pokupila, pa... Morala si da naučiš. Da, morala sam. A ko je DJ? Čije pa, svi pomalo. Jeca da nam zvučnik i skida pesme, ali svi ono... Smete i vi da dodate neku, jel? Smem, ali vrlo malo. Mislim, ja neću puno da stavim, pa... Tvoj muzički ukus nije baš, a? Ne, drugačiji od njiho. To je sasvim u redu. Kaži mi kako si se sa hranom izborila ili si znala već iz Chicaga kako se ovdje jede i... Da, pa mislim mama mi kuva srpsku hranu. Kako je naučila kad je bila mala, jel? Naravno, da. Meni najteže bilo sada na fakultetu, zato ne mogu svaki dan da kuvam. A isto nam zbog korone nisu mogli da nam daju hranu na fakultetu. Pa sam najviše jela kao njihov fast food, ali ono, probala sam da ne jedem McDonald's za tako neko nešto. Jela sam to možda jedan po cijele sezone, ali opet ja sam probala najviše što mogu da kuvam sebi, ali ponekad ne mogu, ali volim više da dođem ovdje da jedem našu hranu. Pa. A recimo, je li tamo vode računa o tome kako se vi hranite ili vam samo kažu da bi bilo dobro da se hranite zdravo? Da, pa oni bi nam dali, nego sada zbog korone je bilo malo drugačije, ali ove godine su samo nam preporučili kao šta da jedemo i koliko porcije i sve to. A je se malo promijenila situacija, ali misliš da će jesen da bude jednostavnija da, za život? Da, rekli su bar da treba tako da bude. Ja bar još ne znam baš kako će da bude, ali trebalo bi da bude lakše malo nego prošle godine. Da, dosta je, mislim, dovoljno je. Da. Nema više potrebe da se mučimo sa koronom, a da nešto neće da odustane baš lako. Da li si uspjela za vrijeme koje provedeš u Srbiji da upoznaš neke ljude van košarke, nekoga ko... Da li ti se javljaju neki rođaci, neki ljudi koji su sa tvojim roditeljima bliski, njihova deca? Da, od uvek se od uvek se ljudi javljaju. Ja sam juče kad sam bila na utakmici upoznala sam tri muškarci što su iz Chicaga. Jedan je Srbin bio, a drugi dva su bili treneri sada ovdje na naš baseball tim. Aha. Ali kako je ovo bilo, baš me ono razočaralo. Ta dvojica, oni su isto treneri za baseball za moju protivničku školu. Aha. Za srednju školu, da. I kad su kao, ej, kao ti si, like, you're Angela Dugović. Kažem kao, da, jesam. Oni kaže, oh, we're from Maine South, the coach is there. Ja kao... Gdje imaš vi? Pa da, ono, ja sam iz Maine West, oni iz Maine South i ono, baš je razočaralo me, bilo je cool. A šta kažu za bejsbol, jel ga ima nešto, jel su, imaju neke učenike? Ovdje? Da, pa ja, rekli su mi da imaju samo jedan bejsbol teren u Srbiji, pored AD, tako nešto mislim. Ali da, sada imaju oni neki turnir, pa želim i susreću. Kako se te, koliko ti je neobična ta razlika, mada su američki sportovi ovdje popularni, gledaju se i... Pogledaš i ajde NBA, naravno, košarka je naš sport, mislim, sport koji je ovdje voljen, ali ljudi prate i NFL i NHL, iako hokej kod nas mnogo manje zastupljen. Šta je recimo u Chicagu, kada pričamo o našem narodu koji tamo živi, jesu bliži tome da vole američke sportove i Blackhawks-e ili Bulls-e ili neki lokalni klub ili dalje prate fudbal i šta se dešava ovdje, košarku, šta se dešava ovdje? Pa, oni su uvijek ponosni kao Chicago Cubs, Bulls i Blackhawks. Chicago je pa svi su ponosni o tome, ali najviše naši narod gleda fudbal i košarku, NBA ili Jokića, Mićića, svi naši. Jesi nekog od njih upoznala, srela? Ne, nisam, ali i telo bi jedan dan. Dobro, olimpijsko selo bi moglo da bude prava prilika da
vidiš neke istinske zvezde. Da. Koliko ti deluje da su daleko olimpijske igre? Je li to par nedelja ili je par minuta u tvojoj glavi? Kako doživljavaš? Sada je par nedelja, ali to će ovako da prođe. Ono, osjećam se da će bar ovako da prođe. I onda, evo, 19. jula, mislim, tada da krećemo, pa ono, uplašit ću se, ono, kao gde otišlo sve vreme sada. Da. A reci mi, kakav je plan pripreme? Ste u Beogradu sve vreme ili idete negde? Da, u Beogradu smo. Što je možda i dobro, s obzirom na to koliko ste imali utakmica i... Da, pre smo bili na Zlatiboru, ono, pre pripreme i to, ali sada u Beogradu i... Dobro, znaš šta, kako ste izgledali na Evropskom prvenstvu, nema tu mnogo stvari koje moraju da se popravljaju. U stvari, bitno je da se osvežite, pripremite, da dođete tamo zdrave, prave i onda bi trebalo da bude u redu. Da. Raduješ se, raduješ? Puno. I nije teško kada to ustaneš ujutru i znaš da imaš dva treninga? Ne, meni drago da imam dva treninga, zato i od uvek sam tako bila da volim da imam trening, zato biću sa igračicama i ono, svi zajedno i ono, radimo i jeste teško, ali tu smo zajedno imamo jedan cilj i to je da pobedimo. To je sjajno kada znaš zašto to radiš i kada znaš da je dalo rezultat, onda je sigurno mnogo lakše. Anđela, puno ti hvala na vremenu. Hvala vama. Znam da ga nemaš previše i da ima boljih načina da ga potrošiš, makar da dremaš. Nadam se da će tako nasmejana i srećna biti i posle olimpijskih igara i ko zna još koliko godina posle velikih takmičenja. Nemaš više dilemu, ti si reprezentativka Srbije za ovaj život, to je to, jel da? Da, hvala. Hvala puno i budi zdrava, srećna, nasmejana i nadamo se dobrim vestima gde god da igraš. Hvala. Hvala i vama na vremenu. Eto, vidjeli ste jednu mladu, a sjajnu devojku koja je već uradila veliku stvar, a koliko velikih stvari je čeka to u ovom trenutku. Stvarno verujem da ni ona ne zna, ali ćemo ih mi pratiti sa zadovoljstvom.